trenutno četujem sa poznanikom sa interneta, razmenjujemo neka mišljenja i baš dolazim do zaključka po više puta do sada kako jedni druge možemo da razumemo samo ako smo u istim cipelama hodali ili hodamo. Kako neko može da razume single mamu, kakav je njen život, kakvi su njeni dani, da ona mora da bude i u muškoj i u ženskoj ulozi, što je prezahtevno. Baš kažem, može da razume samo single tata, koji je to u obe uloge istovremeno kao i ja što jesam. Meni najčešće onako daju savete, recimo mame koje su u braku, pa šta je teško, pa hajde letovanje, pa hajde majstori, njima sve to rade muževi, one rade ovaj ženski deo posla, ili ako me savetuju tate koje su u braku, koji uopšte nemaju deo tih ženskih, da kažem, poslova i uloga, a toga ima toliko. Tako da ko je u vašim cipelama, taj zna o čemu pričate i kako se osjećate, a ostali, eto, dobronamerni su, ali ne mogu da razumeju.